Ok, prošlo je malo vremena od prethodnog videoklipa u kom smo objašnjavali razlike između transparentnog i routine moda, odnosno prošli smo par nekih topologija gde FortiGate uopšte postaviti prilikom planiranja instalacije. Sad, postoji još jedna bitna stvar o kojoj treba voditi računa, mislim u stvari koju treba uzeti u obzir neposredno pre instalacije, a to je NG Firewall mod. FortiGate generalno kao firewall ima mogućnost da funkcioniše što se NG feature-a tiče u dva moda. Prvi mod je profile based, drugi mod je policy based. Sada ćemo kroz primer objasniti razlike koje su i šta tačno one znači. Kao što vidimo na ekranu, nalazimo se u sistemskim podešavanjima, znači u glavnim podešavanjima FortiGate-a i ono o čemu trenutno pričamo je ovde NG Firewall mod. Po defaultu FortiGate dolazi konfigurisan da radi u profile-based modu Next Generation Firewalla, a šta ovo tačno znači? Pa ovo u principu znači da skoro svi NG feature-i koji se nalaze u okviru security profila se definišu u formi profila. Znači vi generalno, uzet ćemo primer za IT web filter, možemo napraviti nekoliko različitih profila i naknadno te profile pozvati u security policy koju primenjujemo nad određenim saobraćajem. Ovo je, da kažem, tradicionalni pristup NG firewalla i podešavanja, manje više oni svi koji su do sada već imali dodirnih tačaka sa nekim prethodnim firewallima, verovatno su navikli upravo na ovaj mod. Mislim, ovaj mod generalno sam po sebi je poprilično dobar ukoliko se radi o nekom, da kažem, manjem okruženju ili opet većem okruženju koje nije preterano kompleksno u smislu mnogobrojnih korisničkih grupa koje imaju različita pravila. Sam način generisanja tih security polisa, ajde da kažem onako nekako uopšten, gde vi možete vrlo lako napraviti nekoliko profila i te profile pozvati u polise i primeniti nad određenim tipovima saobraćaja. U nekoj hiper komplikovanoj situaciji gde vi sad morate praviti, na primjer, 150 različitih profila, administracija postaje poprilično nezgodna. U slučaju da, ne znam, jedna grupa ima pravo pristupa, primjera radi YouTube ili Facebooku, druga grupa nema, treća opet ima pravo pristupa YouTube-u, nema Facebooku, ovi opet imaju pravo pristupa Facebooku, nemaju YouTube-u, i tako dalje, i tako dalje. Dođemo do toga da administracija ovakvog načina i pristupa, ajde da kažem, podrazumeva da vi svaku proveru koju radite na firewallu radite bukvalno na dva mesta. Prvo gledate koja security polisa mečuje taj saobraćaj, odnosno pod koju security polisu je pao taj saobraćaj, a onda nakon toga određene permisije, konkretno ovdje u web filteru, znači da li je neki web sajt dozvoljen ili nije, jurite još tako što ćete gledati ove security profile i kakva je konfiguracija jednog profila. Sad kad pogledamo konfiguraciju jednog profila, on ima ovde gomilu nekih predefinisanih kategorija i vi sad za svaku kategoriju morate videti šta se tačno dešava. Da li je to ok, što se tiče same konfiguracije, da li možda u datom momentu preskočio query ka FortiGuardu, pa nije mogao da povuče informacije o ratingu sajta ili bilo šta slično. Znači, u principu, sa administrativne strane, u tom nekom kompleksnom okruženju, ovo je poprilično onako stvara dosta overheada. Drugi mod koji imamo na raspolaganju donekle rešava taj problem, a on se nalazi ovde, policy-based mod. Šta on praktično znači? Znači, u ovom tradicionalnom modu vi za svaku next generation mogućnost, kažem, pravite profil i taj profil posle pozivate u polisu. Koliko različitih polisa, toliko praktično različitih security profila koje pozivate u njih. Sad, u policy-based modu dobijamo dodatnu mogućnost, ja ne mogu to da prikažem ovde, moj gate je generalno u kućna neka varijanta i okruženje, da aktiviram još jedan videom, pa da u njega pravim u policy-based mod, to mi je bilo previše komplikovano za ovako lagan feature, tako da sam pokupio gotov screenshot sa Fortineta direktno. I šta je razlika? Znači, kada prebacimo
Next Generation Firewall modu policy based, gde mi u principu te NG feature definišemo direktno u policy bez kreiranja unapred security police, dobijamo nešto drugačiji interfejs svake security police, ali tu postoji samo jedna bitna stvar koju moramo navesti pre nego što pređemo na taj deo. Centralni SNAT mora biti uključen. Centralni SNAT, odnosno NAT tabela, podrazumeva potpuno novu stavku u meniju u okviru networkinga, čini mi se, u kojoj definišete sva NAT pravila. Znači, ono natovanje koje smo definisali u profile-based modu u okviru same firewall police, evo uzet ćemo za primjer firewall polisu catch-all koja je kod mene, jedna od sekcija koju imamo mogućnost da skonfigurišemo je NAT. Šta je fora? Ako se prebacimo u policy-based mod, ovo nam ovde nestaje i NAT moramo definisati u okviru centralne NAT tabele. Pitanje je sada verovatno zašto bi iko uopšte ovo radio. Pa mislim, sa administrativne strane ovo je mnogo jednostavnije i mnogo lakše. Mislim, evo iz prostog razloga, kao što vidimo na slici, kako izgleda konfiguracija police. Ove standardne stavke nećemo ni da prođemo, ali vidite da su se pojavile nove mogućnosti. Da direktno u policiji možemo da zakačimo pod servis, odnosno možemo da zakačimo aplikaciju ili URL kategoriju. To je novina, je li tako? Znači, mi u principu nema potrebe da konfigurišemo ceo security profil koji ćemo dodeliti određenoj security polici, već možemo direktno u polisu uvući ili aplikaciju ili URL kategoriju. Ovo je poprilično zgodna stvar kad imate nekog, da kažem, granularnu neku konfiguraciju gde se mnoge stvari ne mogu generalizovati. Naprimjer, iz okvira društvenih mreža, hoćete da propustite Twitter, nećete propustite Facebook. U toj varijanti nam kategorija aplikacija ne pije vodu, je li tako? Nego bismo morali da imamo dva zasebna profila, jedan profil u kom je dozvoljen Facebook i pogašene sve društvene mreže i još jedan takav profil u kom su zabranjene sve društvene mreže koje ćemo primeniti na sve usere koji nemaju pravo pristupa Facebooku. Primjer radi, ista stvar je i za YouTube. Ili, ne znam, file sharing. Ako uzmemo varijantu, ne znam, Google Drive-a ili onog OneDrive-a Microsoftovog, vi dozvoljavate da zaposleni u firmi uploaduju neke fajlove na OneDrive, ali ne dozvoljavate da koriste bilo kakvu drugu file sharing platformu, aplikaciju, cloud storage, šta god. Znači, u toj varijanti, ako se to odnosi na sve zaposlene, bolja je varijanta koristiti profile-based firewall mod, jer ćete napraviti profil u kom je dozvoljen OneDrive ili Google Drive, šta god, a sve ostalo zabranjeno i to zalepiti i primeniti na sve. Ali sad vi ako imate gomilu različitih pravila, gde ćete nekima dozvoliti pristup OneDrive-u, nekima ćete dozvoliti pristup Google Drive-u, nekima ćete dozvoliti pristup, ne znam, onom WeTransferu ili šta god, ako postoji, znači, potreba za razmenom nekih informacija mimo ovih koje smo naveli. To bi praktično značilo da biste vi morali da konstantno pravite i održavate više različitih aplikativnih profila, application control profila. U ovom ovde momentu, odnosno u načinu kada on funkcioniše kao policy based, vi bukvalno svaku aplikaciju koju želite da propustite ili URL kategoriju propuštate direktno u firewall policy. Znači, sa administrativne strane ovo donosi dosta dobrog, mnogo je lakše, mnogo je brže, mnogo skraćuje, da kažem, taj overhead administrativni, ali sa druge strane postoji mogućnost da ukoliko ne složite police dobro, dođete u situaciju da će neki saobraćaj biti mečovan više puta na više različitih mesta dok ne dođe do prave police, ajde tako da kažem. Tako da najspecifičnije police treba da se postave gore na vrh. Ista je priča, mislim, i za profile-based mod, to se ne menja i za svaki firewall. I najspecifičnije police na vrh, najopštije police na dno liste, kako bi saobraćaj što pre bio mečovan i što manje puta prolazio kroz evaluaciju za svaku security polisu. Tako da, naveo sam da kažem neke osnovne prednosti jedne i druge strane. Šta ćete vi tačno odabrati zavisi isključivo od ličnih preferencija pod broj 1. Nekome možda ova varijanta sa milion različitih
profila, ok, sa druge strane neko će preuzeti ovu novu mogućnost i varijantu, pa će mnogo preciznije i granularnije definisati svaku polisu za sebe. Što se performansi tiče, ajde da kažem, ova varijanta gde ste u profile-based modu je brža za deploy, znači brže se iskonfigurišu polise, ako je, da kažem, neki standardna konfiguracija gde nema nekog mnogo rašlanjivanja u sitna crevca, znači mnogo brže se iskonfiguriše, mnogo brže se postavi sa jednog mesta, konfigurišete i NAT, bukvalno kroz te polise, 3, 4, 5 polisa iskonfigurišete, vi ste završili sve što treba. Dok u ovom policy-based modu ipak morate, ajde da kažem, i bolje planirati, bolje organizovati način kako ćete iskonfigurisati ove polise, plus imate i taj dodatni moment gdje ćete sav NAT i sve stvari koje se tiču NAT-a, security inspekcije, ovih SSL dekripcija, to sam omanuo, SSL dekripcija se naravno isto pomera u zaseban meni, to sve morate iskonfigurisati kao zaseban deo. Znači NAT i SSL inspekcija i autentifikacija idu potpuno odvojeno, za razliku od onog policy-based moda, gde u principu vi kad pozovete polisu već iskonfigurišete sve šta hoćete od tih dodatnih servisa i to je to. Znači, sa jedne strane taj tradicionalni pristup, sa druge strane policy-based mod koji je, da kažem, mnogo fleksibilniji, mnogo granularniji, mnogo pogodniji za neke kompleksnije scenarije. I otkud uopšte sad potreba da se ovo objasni? Pa generalno u momentu planiranja, zato što, ajde da kažem, svi ovi prethodni snimci, pa i još uvek su na nivou negde traženja mesta i uopšte planiranja kakva će konfiguracija biti. Tranzicija sa jednog na drugi firewall mod je poprilično dosadna. Ne mogu da kažem da je kompleksna zato što nije, ako znate šta treba da uradite, a znate. Mislim, ukoliko prelazite sa profile moda na policy-based, morat ćete zasebno da iskonfigurišete NAT i SSL inspekciju. Ukoliko se vraćate, to ćete sve morati da izmigrirate nazad u security polise, odnosno tamo da ponovo iskonfigurišete, to je da prođete red polisa ponovo i da te security profile pozovete u te polise, tako da manje više to nije ništa spektakularno teško, ali je generalno dosadno i oduzima nepotrebno vremena. Iz tog razloga, dobar plan u startu, znači već smo objasnili gde možemo postaviti FortiGate, u kom modu može da radi, sad već znamo i što se tiče samih polisa, da li ćemo ići, ono što se narodski kaže, u sitna crevca i svaku polisu ka svakom specifičnom resursu definisati samo za sebe, odnosno da li uopšte imamo potrebe za takvim nečim, ili ćemo se baviti nekim globalnim security polisama koje će se primenjivati na širi spektar usera, odnosno saobraćaja koji prolazi kroz sam firewall. To bi bilo u principu to što se tiče ove priče, tako da ne bih više ništa komplikovao. Ukoliko bude nekih pitanja, slobodno u komentar. To je to. Ćao.